Ćao, dobrodošli na moj kanal, danas favoriti oktobra. Oktobra, septembra mogu da budu jesenji favoriti, kako god, nije ni bitno. Odmah ću vam reći da će ovo biti malo duži video, zato možete da skupite kaficu, čaj, da se smestite udobno i ako želite da ostanete sa mnom do kraja. Ima dosta favorita i uglavnom je sve onako šareno, zato što sam u proteklih par meseci što dosta iskupovala, što dosta i izdobijala, puno proizvoda i uglavnom sam sa većinom prilično zadovoljna. Ja sam u ove favorite stavila proizvode koje su ostavile najveći utisak na mene i proizvode koje često koristim, bilo da se radi o meni ili kada šminku u pitanju, kada šminkam drugim. Verujem da će vam biti zanimljiv video, jako će biti dug, zato odmah da krenem da ne dužim puno. Prva dva favorita su malo drugačija. Moja majka je nedavno izdala knjigu za decu pod nazivom Bakine pesmice i sve pesmice u knjizi su inspirisane stvarnim događajima. Moja majka je jedna žena domaćica, najobičnija žena domaćica, nije ni književnica, ni spisateljica, ni pesnikinja, u stvari sada već i jeste, jel tako? I ona je u jednom momentu svog života, pre nekih 10 godina, bitno je da naglasim, u vrlo teškom momentu života, dobila inspiraciju da piše pesme i tako su nastale sve ove pesme za decu. Dosta ima pesama o mom ognjenu, o Nikoli, to je od rođene sestre sin, i pesme su vrlo lepe, zanimljive, šarene, vesele. Pesme su prelepe i knjiga je zaista i divna, vesela, pozitivna. Ono što je najbitnije kada je ova knjiga u pitanju, jeste da su kritičari njene pesme uporedili sa pesmom Jove Jovanovića Zmaja i sa Riznicom i kažu da je možda ovo nastavak te priče i nastavak Riznice. Ja ću vam snimiti poseban video kako je nastala knjiga, kako smo izdali knjigu, koja je izdavačka kuća je u pitanju, koliko nam je novca otprilike trebalo i mogu vam odmah reći da uopšte nije lak posao. Prvo, nije lak posao naći izdavačku kuću, a drugo, nije lak posao uopšte upustiti se u avanturu izdavanja knjige. Kako god, odličan posao je na kraju završen, jedan san moje majke je ispunjen i ovo je nešto sa čime se vrlo ponosim i jedna dobra preporuka ako želite da nekom poklonite, ako imate decu, ovo je knjiga koja će zaista svako dete uveseliti i obradovati. Ja ću vam ostaviti link zvanične stranice gde možete naručiti knjigu. Knjiga košta 800 dinara, uopšte nije mala, velika je, ima preko 140 pesama i verujem da će obradovati svako dete. Ima još malo knjiga na stanju, tako da ako želite da nekom poklonite ili da obradujete vaše dete, slobodno možete da naručite. Biće i drugo izdanje, tako da će biti još ovih knjiga, a u pripremi je još nešto možda lepše i zanimljivije za malo starije i za malo veću decu. Drugi favorit jesu Lazar i Dijana i kanal Srpski Orgazam. Znate da su pre par meseci nacrtali moj portret koji izgleda ovako. Ja ću vam ostaviti link u opisu i video kako su oni to uradili. A pre par nedelja mi je na kućnu adresu stigao i portret Monsterogija, gde je u kući vladalo opšte iznenađenje i opšta radost. Prosto možete da zamislite njega kako je reagovao kada je video da su i njega crtali. I za to ću vam ostaviti link i to je još jedan dobar poklon ako želite nekog da obradujete, dobar i originalan poklon, on to radi po naručbini, tako da ću vam i za to ostaviti link u infoboksu. Sad prelazimo na one beauty stvarčice i prvo ću krenuti od preparative. Proizvod koji ću vam pokazati zaslužuje jednu veliku i opširnu recenziju. Ja sam to već počela polako da pripremam i u pitanju je krema za lice, anti-age krema sa pčelinjim otrovom. Ja vam sada neću pričati o detaljima i o sastavu ove kreme, zato što će naravno biti u recenziji, ali ću vam reći svoje neke prve utiske i prosto jednostavno moram ovo da podelim sa vama, zato što ne mogu da sakrijem oduševljenje. Ovu kremu koristim ujutru i uveče, već nekih mesec dana, i ono što je mene fasciniralo i što me je iznenadilo i oduševilo jeste da se zaista vidi efekat i da se vidi ogromna razlika na poboljšanje mog lica. Ja nikada nisam imala problem sa licem u smislu mitisa, rabubuljica, nikad mi koža nije bila masna, nikad nisam imala problem sa tim nekim jakim aknama i zaista se trudim da veliku pažnju
posvetim kada je negalica u pitanju. Jedini problem koji se meni desio kada se meni naglo upropastilo lice jeste to kada sam pre par godina, to jest pre dve godine, dobila boginju usred leta. I to je bio okidač za neke dalje probleme. Drugi veliki problem što se tiče moje kože lica jeste to što kada sam nervozna, kada sam umorna, kada sam neispavana, kada sam pod stresom, moje lice sve to trpi i meni na licu možete apsolutno videti sve. Apsolutno sve. Kako ja jesam prilično umorna i kako dosta radim i kako sam dosta zauzeta i kako ne mogu da se pohvalim nekim zdravim životom, trudim se da i to promenim, meni lice najviše trpi. Kada sam pod stresom, ono je i suvo i imam jake podočnjake i baš bude onako umorno i tmurno. Ovo je krema koja mi je puno pomogla i još jednom kažem, toliko mi je iznenadila da sam još uvijek pod utiskom i jako je koristim mesec dana. Kažu da pčelinji otrov sadržan u ovom proizvodu stimuliše proizvodnju prirodnih jedinjenja u koži, kolagena i elastina, primjenom preparata se popunjavaju i zatežu bore, efekat zatezanja može da se osjeti već nakon prve primere, što je zaista istina. Ja kada sam prvi put probala ovu kremu, ja sam počela da masiram, jer kažu da treba da se umasira nekih minut, dva, i kako sam je nanosila i masirala na licu, ja sam tako osjećala da se koža zateže i da je zaista nežna, lepa, mekana, a pritom zategnuta. Kažem, svaki dan, ujutru i uveče, mažem ovu kremu i efekat i razlika se zaista vidi. Tekstura krema je malo drugačija, uglavnom podsjeća na apotekarske one kremice, što ja zaista volim. Malo kreme je potrebno za celo lice i za deo oko vrata. Čitala dosta i o pčelinjem otrovu i dosta sam istraživala i sve će to biti u recenziji. Ono što sada mogu da vam kažem jeste da je ovo jedan fantastičan proizvod. Ako želite da poboljšate svoje lice, ako imate bore, ako imate umorno lice kao ja, verujte mi, probajte, nećete se pokajati. Jedino što morate da vodite računa i nije za sve vas koji ste alergični na pčelinje proizvode. Ja ću vam ostaviti link u opisu zvaničnog sajta Sting of Beauty gde možete da se raspitate, gde možete da naručite ovu kremu i gde možete da pokupite neke dodatne informacije ako želite. U svakom slučaju jedna najiskrenija preporuka od srca za sve koji imaju 30 pa na više godina. Nekih mesec dana sam dobila paket i od Bura kozmetike, taman nekako u isto vrijeme kada sam počela da koristim i kremu, i ono što mi je taman super došlo kao kec na 10 jeste krema za vrat, dekolte i grudi. To je krema koja također zateže taj deo i nekako sam taman kombinovala da i to počnem da negujem. Da sam zadovoljna, vidjet ćemo kakvi će rezultati biti na kraju kada je potrošim. Ima 100 ml, ne treba puno proizvoda i mislim da će i ovo prilično dugo trajati. Još jedan Bura proizvod koji je super, međutim njega nisam dobila, njega sam dobila još možda prošle godine i tada sam ga probala. Zašto sam kupila ovaj dezodorans, to jest rolon? Zato što se desilo da moje dete koje ima 8 godina, verovatno su već počeli da rade hormoni, ne miriše više kao beba, nego su počeli da se pojavljaju neki problemčići koji su zasmetali i njemu i meni. Dolazimo do onog dela priče šta dati detetu od 8 godina. U principu ništa nije zdravo i ne mogu da mu dam Nivea dezodorans kada ima 8 godina. Prosto tako je kako je. Kada sam dobila ovaj Bura paketić, setila sam se i ovog rolona i otišla sam i kupila sam. Ovo je dezodorans, to jest rolon, sa ekstratom aloe, krastavca i hemamalisa, bez parabena, alkohola i propilen glikola. Također nema aluminijuma u sebi, što me opet dovodi na onu priču da je totalno bezbedno da moje dete koristi ponekad ovaj dezodorans. Još jedna preporuka, imate da kupite u svim apotekama. Ja sam ovaj kupila u Liliju i cena je bila nekih 500 dinara, ja mislim. Uglavnom, odličan proizvod također. Summer & Spice, ovo sam dobila u Glam Boxu, ovo je body mist od kog se ja ne odvajam. U smislu, naprskam i svoje telo, naprskam posteljinu, jastuke, apsolutno sve i sve nam u kući lepo i divno miriše. Ovo mi je nekako postao ritual pred spavanje. Tako da, i Summer & Spice body mist ulazi u favorite mjeseca.
kosa. Kada je kosa u pitanju, svi su me pitali kojom sam se farbom farbala i u pitanju su dve farbe, to je dve kombinacije boja. Revlon, ovo je farba za prikrivanje sedih. Počne su da mi iskaču neke sede koje su bukvalno kao struna i imala sam problem da neće da se prefarbaju. Zato sam uzela ove specijalne za sede, u pitanju je petica i 425. Ako nešto ne volim, to je kada ta čokoladna neka brown boja ima taj crveni podton i kada izbija to crveno i trudila sam se da to maksimalno izbjegnem. I ovo je odlična kombinacija. Postoje još jedna kombinacija, ali ako želite video o tome, snimit ću vam i to. Baš da te neke tamne čokoladne nijanse koje nemaju tog crvenog podtona u sebi. Još jedna stvar koja me je spašavala i koja me i dalje spašava jeste Topic spray. Ovo je spray za sede, spray ako imate proriđenu kosu. O njemu sam također pisala, recenzija je na blogu i za to ću vam isto ostaviti link. Mnogo mi pomaže i ovo je nešto što je spas u zadnji čas. Da imate sede, da niste ofarbani, taj među period koji je prilično kritičan. Meni se recimo dešava da mi tu negde izbiju sede, a nije mi vreme za farbanje, tako da mi ovaj sprej baš pomaže. Vrlo je precizan, ne skida se i odlično završava posao. To je najviše posla i nikad ne znamo odakle da krenem. Prvo što zadnje vrijeme koristila i što mi se baš svidjelo jeste Max Factor Masterpiece Nude paleta. Sve mi se dopadaju i zaista je odlično napravljeno zato što za svakoga ima izbor. Bilo da li volite zlatne tonove, da li volite roze tonove ili volite one neutralne, tri palete su u pitanju i imate izbora i sa svakom imate milion mogućnosti za make-up, lukove, da li je dnevni, noćni, jači, slabiji, baš ima dosta mogućnosti. Ovo je paleta koja je 03 Rose Nudes i ima tako neke lepe jesenje tonove, tako možete da kombinujete i nežnu, romantičnu šminku, i jaku, i svašta nešto sa njom može da se radi. Pigmentacija je okej, boje jesu možda malo rastresite, ali ništa strašno i ništa što će vam praviti neki veliki problem. Florina Vintage Effect Filter paleta, ovo je paleta od koje se ne odvajam, svaki dan je koristim zato što ima neke dve boje koje miksam i sa njom se našminkam u roku od jednog minuta, zato što ja stalno žurim i nemam vreme da se šminkam, a i nešto preko dana nemam ni želju da se šminkam jako. Zadnja paleta, to je najnovija lepotica sa kojom radim i ako me pratite na Instagramu vidjet ćete da je svaki drugi make-up uglavnom sličan. I to je Atelier T17 paleta. Ovo su boje koje su onako prave jesenje, vrlo čudne i vrlo lepe i vrlo romantične. I 100 puta sam vam obećala da ću uraditi recenziju ovih paleta. I sad vam obećavam. Desilo se to da sam ja snimila video i da mi je to možda bio jedan od najboljih videa koje sam uradila, baš sam se potrudila, baš sam uradila i dobre svočeve i dobro sam obradila celokupnu temu, sve sam vam pokazala na najbolji mogući način i onda se desilo to da je kretin, to jest ja sve to slučajno izbrisao. Sada trebam opet da skupim snagu i vreme jer ovo su palete o kojima ne može tek tako da se priča, nego im zaista treba puna posvećenost da bi vam objasnila da su to najbolje palete i senke na svetu. Dve senkice koje su apsolutni favoriti. U pitanju su Makeup Forever Mono senke, ovo su Artist senke i ovo je nešto što kada sam videla ja sam ostala bez teksta, znala sam da se neću pokajati i znala sam da ću ih slatko i baš koristiti. Prva koju ću vam pokazati jeste ova, ovo je maslinasto zelena boja. Neću da vam pričam i o pigmentaciji i o blendanju, ovo su jedne ateljera, ovo su jedne, još jedne senke koje zaslužuju sve pohvale i apsolutno mesto u vrhu. I ovo je ta neka borda burgundi koja je također prelepa nijansa i koja nevjerovatno stoji na očima. Je malo masnija, zato jesu tako pigmentisane i zato
tako lepo ulaze jedno u drugu. Tu bomba i za zimu i za jesen, pogotovo ova maslinasto zelena koja me je kupila i ova borda je lepa, ali opet mi je ova omiljenija. Ostavit ću vam nijanse tu negde zato što trenutno nisam ni sigurna šta je oznaka i koja je oznaka za ove senkice. Najčešće koristila u proteklih meseci, uglavnom kada šminkam druge, jeste Sephorino rumenilo. Ovo je jedna lepa narandžasta boja, nijansa je N29 i vrlo je teško da se nađe narandžasto rumenilo, a da ne bude prejako, da ne bude ciglasto, nego da bude baš onako dobra nijansa koja će osvežiti lice i koja će klapati uz sve te brown, zlatne i ostale tonove koji nisu rozi. Ovo je to rumenilo i definitivno olakšava posao. Highlighter, odličan je, lepo se ponaša, već sam pričala o njemu, videli ste i verovatno ste ga videli svuda, ali je moja preporuka, nije skupo, oko 400 dinara, tako da je odličan. Ovo imam dugo, ali uvijek zaboravim da vam spomenem, jeste Benefit maskarica za obrve, ona izgleda ovako, mala je. Ono što je odlična stvar kod ove maskare jeste to što je četkica baš malecka i sitna i precizna, nije mekana i najtanje obrve može lepo da raščešlja i može da napravi onako najprirodniji izgled kada su obrve u pitanju. Već sam snimila video omiljeni jesenji tamni karmini, zato ću vam neke samo spomenuti. Aqua Rouge Makeup Forever, najdugotrajniji i boje su fantastične. I za taj video ću vam ostaviti ili ovde link ili u opisu. De Borin, koji me je fascinirao, čuli ste već priču, da se ne ponavljam, koga se ne odvajam, jeste Rouge Balm Sephora. Nijansa nije ovakva, to je nešto što non stop mažem i ovo mi je drugi po redu, prvi sam potrošila, tako da sam kupila i drugi. 395 uđe u legendu ove jeseni, ubi boga koliko sam dosadna sa njima, ali stvarno je mnogo lep. I ima jedna olovka za usne koju sam kupila slučajno u lokalnoj parfimeriji gde se prodaju sve one neke olovke za koje ja uglavnom nisam čula. Međutim, ovo je nešto što je mene oduševilo. U pitanju je Kost olovka za usne u broju 68. Ja je trenutno imam na usnama, preko celih usana imam nju. I ovo je nešto što je neverovatno pigmentisano, kremasto, možete sa njom da obojite celo lice, ruku, traje na usnama, ne razloči se, ne skida se sa strane, košta celih 220 dinara i ako nađete negde i ako ste u prolazu ili ako znate gde ima da se kupi, pišite. Ovo su neke dve nijanse, ja sam kupila ovu i zaista sam oduševljena. Šminkanje Sephorin, ako volite Beauty Blender, onda ćete voliti i ovaj. Volit ćete ga zato što je duplo jeftiniji od Beauty Blendera, meni je i dalje Beauty Blender nezamenljiv kada je posao u pitanju i kada šminkam druge. Međutim, za ličnu upotrebu ovo mi se pokazalo sjajno i ovo je lično moj, tako da se pohvalim da i ja imam svoj sunđer za šminkanje, zato što su sve one dobre koje su dobri, ja to nosim u studio i ne koristim za sebe. Ovo je lično moj, koristim ga dugo, prala sam ga milion puta, nije se makao, a odlično odradi posao. Ovaj manji deo je za korektor super, dok za puder i za blendanje istog je takođe odličan. Veći je kada se nakvasi, sada je suv, opran, sasušen, neću da ga kvasim, nije mi trenutno potrebno. Kalo 605 trepavice su hit. Kada god izbacim neku sliku na Instagramu, svi me pitaju koje su trepavice, bilo da je neko drugi ili ja u pitanju. Za sve vas koji se bavite šminkanjem i za sve vas koji volite tu dramu na očima i te jače trepavice, odlične su zaista. Pričala o karminima, zaboravila sam da vas spomenem još jedan proizvod koji je i odličan i koja je glavna igračka kod mene u studiju, kući, svuda, jeste Lip Injection Extreme Too Faced. Ovo je nešto stalno mackam i nešto sa čim se non stop igram. Takođe ću vam ostaviti link ka postu koji je na blogu gde sam pisala o ovom proizvodu. Kodno, naravno, nije ni jeftino, ali je meni super. DD Daily Dream Anti-Age
puder. Ovo sam dobila nedavno i o njemu sam radila prvi utisak i snimala sam, vjerovatno ste već gledali. Ovo je puder, ako želite, ako imate umornu kožu, ako imate suvo lice i ako želite samo da osvežite ten, da nemate neku jaku prikrivenost i pokrivenost, ovo je odličan proizvod i odličan puder. Nije BB krema, nije CC krema, nešto je možda malo jače od BB i CC kreme, ali ono da zaista osveži lice i da da blistavost i da vas podmladi, jeste istina i radi. Zato sam ga i stavila u favorite, nekada prosto samo rukama ga namackam, da eto, ne izgledam baš onako umorno i strašno. Zadnji proizvod koji imam da vam pokažem jeste parfem, u pitanju je Chloe, ovo je parfem koji koristim godinama, ja imam neka tri parfema koja, eto, proleće, jesenje parfeme i ovo je upravo taj koji koristim kada je proleće, kada je jesen. Divno miriše, pleni, nežan je, elegantan i meni se mnogo dopada. Imam i taj problem, također imam taj problem kada su parfemi u pitanju, na nekom mi se mnogo svidi, a kada ga nanesem sebi, meni se ne sviđa. Ovo je parfum koji mi se sviđa i na meni i na drugom i ako tražite neki lep, elegantan, nežan parfum, ovo je taj. Ja se nadam da vas nisam mnogo udavila. Ako vam se dopada, vi lajkujte, prijavite se na moj kanal. Ako želite da snimim omiljene lakove za nokte, i to mi napišite u komentarima, jer i to mi se onako nakupilo i ima dosta toga zanimljivog. Puno vas ljubim, mi se vidimo za neki dan. Ćao!